Nekoliko članova obezbeđenja ga je držalo. Skandalozne svađa dogodila se noćas kada su u sukob ušli Miljana i Marija Kulić sa Markom Janjuševićem Janjušem. Nakon što su se najstrašniji vređali i prozivali, Janjuš više nije uspeo da se kontroliše jer mu je Miljana sve vreme u najgore mogućem kontekstu spominjala ćerku i bivšu suprugu, pa je nasrnuo na nju. Ipak obezbeđenje pojedini za drugari su uspeli da ga zadrže, pa srećom nije došlo do tuče, ali je košarkašu definitivno pao mrak na oči. Nakon što ga nekoliko članova obezbeđenja držalo i pokušavalo da ga smiri, Janjuš je morao da izađe napolje kako bi se smirio. Janjuš je obezbeđenje izvora ispred Bele kuće, on se potpuno slomio pa je zaplakao, vjerovatno razmišljajući o svojoj naslednici.